Dan planete Zemlje u Martincima obeležen je radno. Deca iz pripremne predškolske grupe predškolske ustanove Pčelica obišla su poljoprivredno gazdinstvo Stojnić u kome su učestvovala u sadnji biljaka u plasteniku. Ova poseta realizovana je kroz zajednički projekat vrtića i porodice Stojnić, a kako izgleda proces sadnje objasnila nam je šestogodišnja Lenka Đuričić. Prvo smo sadili paradajz semenkama. Prvo smo paradajz, onda smo papriku. Onda smo paradajz presađivali u veće saksije i stojao u staklenom stolu. Onda smo ga presađivali u veće papriku, u veće kantice, one saksice. I onda je svako imao na svojem... na svoj saksi ime i onda smo znali čija će paprika paradajz. Projekat je osmišljen sa ciljem da se deca upoznaju, aktivno učestvuju i prate ciklus razvoja biljaka. U te svrhe domaćinstvo Stojnić ustupilo je prostor u svom plasteniku, a uz dobru saradnju sa vrtićem projekat je uspešno realizovan. Na ideju smo došli da napravimo tako nešto zato što su naša deca sa nama ovde u plastenicima uživali. Bilo im je zanimljivo da se igraju sa zemljom, sa biljkama, da budu tu i prosto bili su raspoloženi kad su tu i kad su među biljkama i kad su u prirodi. U svakom slučaju, deci je to zanimljivo, sviđa im se. Sad smo sadili papriku, rešili smo da je rasadimo danas, pošto je dan planete Zemlje, pa da im to bude onako povezana neka simbolična priča, da prirodi dajemo što više zelenila, da će ona nama davati i da će nam biti lepše. Krenuli smo ovaj projekat zajedno sa porodicom Stojnić i deca dolaze ovde. Za njih je ovaj prostor veoma inspirativan, podsticajan, izazovan, a prvenstveno bezbedan. I deca ovde stiču nova znanja, iskustva, saznaju, upoznaju se sa prirodom, bave se očuvanjem biljaka, prirode uopšte i to je prvenstveno značajno za njihov dobrobit, njihovu dobrobit i njihov celokupan razvoj. Podršku projektu pružila je Agencija za ruralni razvoj grada Sremska Mitrovica. Ovaj projekat ima ne samo edukativni karakter, nego i humanitarni karakter. Dakle, radi se o tome da je grupa pripremnog predškolskog programa ovde zajedno sa porodicom Stojnić ušla u njihov plastenik i izvršila rasađivanje biljaka. Kada kažem da ima edukativni karakter, mislim da deca će biti upoznata sa celim ciklusom razvoja biljaka, pratit će razvoj biljaka od ovog momenta sadnje pa sve do momenta prodaje. A kad kažem da ima humanitarni karakter, mislim da će svi prihodi od prodaje tih biljaka na kraju biti uplaćeni u humanitarne svrhe za lečenje dece. Sadnjom biljaka najmlađi Martinčani dali su svoj doprinos u obeležavanju Dana planete Zemlje, a iz Agencije za ruralni razvoj grada Sremska Mitrovica poručuju da će uvek podržati ovakve projekte.